Hello ljudi, i za danas sam spremila temu o kojoj svako od vas po nešto zna. Današnja tema je prevara, tako da bilo da se desila vama, vašem prijatelju ili ste je sami počinili, sigurna sam da svako od vas ima neko određeno mišljenje o toj temi. Danas ćemo proći kroz neke segmente toga, zašto ljudi varaju, da li je to ikad opravdano, da li treba oprostiti i tako dalje. I mene zanima šta vi mislite, da li prevara znači isključivo i samo kraj veze. Pišite mi vaše mišljenja, a pre toga ako hoćete zapratite me na Instagramu i na TikToku, tamo sam aktivnija, tamo snimam svakog dana i različite teme, možete se subscribe-ujete ako želite. I nadam se da će vam ova tema i ovaj video biti od koristi. Možemo da pređemo na video. Prvo i osnovno pitanje je zašto ljudi varaju. I verujem da svako ko je bio nekad prevaren je sebe pitao zašto me je prevario. Možda je pitao i partnera zašto si me prevario. Retko kada dobijemo pravi odgovor zato što pretpostavljamo da ni ta osoba u tom trenutku nije znala odgovor, a ako je znala plašila se prizna i sami sebi. Tako da sad ćemo proći kroz neke razloge. Prvi razlog je naravno nedostatak u vezi. Da li je nedostatak fizičke privlačnosti ili emocionalna praznina ili šta god. Nešto tu fali. Posle određenog vremena u svakoj vezi se desi ta faza gde strast malo nestane, gde se smanji, gde seksualni život ispašta, gde se trudite i radite na nekim skroz drugim stvarima pa malo zapostavite vaš odnos, što nije opravdanje i ne treba nalaziti opravdanje za prevaru, pričamo samo razloge. Tako da svaka veza prođe kroz tu fazu. Jako je bitno da u toj fazi ostanete u dobrom kontaktu i da imate dobru komunikaciju sa svojim partnerom, da pričate o tome jer je to lako rešivo i uvek postoje neke stvari koje mogu da se poprave, da se na nečemu radi više, da bi se ta fizička privlačnost ili emocionalna praznina dopunila. Drugi razlog je potreba za validacijom. To će često imati nesigurni ljudi. Osoba želi da se osjeti poželjno, viđeno, seksi i sve ostalo, zato što smatra da se u svom odnosu ne osjeća tako više, da to ne dobije od svog partnera, tako da nemojte da zaboravite da hvalite svoje partnere, da im dajete komplimente, da im kupite nešto sitno, da ih saslušate, da ih posavetujete. Jednostavno to ne bi trebalo da se izgubi, zato što je jedan, kažem vam, od češćih razloga zašto ljudi varaju baš taj. Sledeći razlog je adrenalin i uzbuđenje. Ljudi imaju potrebu za nečim novim, za nečim zabranjenim i to je jednostavno ljudska priroda, dešava se, ali pre nego što to uradite, pitajte se šta imate kod kuće, šta vas čeka kod kuće i zarad čega rizikujete svoj odnos. Pošto adrenalin i uzbuđenje su uglavnom veze ili ti kombinacije na jednu noć, pa lepo vi sedite i zapitajte se da li je to vredno. Sledeći razlog je zapravo problem u toj osobi, ne u partneru. Nesigurnost, narcizam, neizgrađen identitet, osoba ne može da se pronađe. I prosto dok traži sebe, ona žvrlja, ide tamo, ide ovamo, pronalazi sebe i zbog tih svojih, eto da kažemo, nesigurnosti, narcizma često, prevari partnera, tako da ne znam šta da vam kažem, tu vi ne možete da utičete ni na šta, ne možete da popravite, najbolje da, ako ste taj partner koji vara, iz ovog razloga, najbolje je da posjetite psihoterapeuta i da vidite šta se dešava u toj vašoj maloj glavici i da to rešite. I sledeći razlog nam je osveta. Iz povređenosti ili iz besa osoba vara. Ako ste nekad prevarili ili ponizili ili šta god, bilo koji način da ste je osudili ili povredili ili šta god uvredili, osoba će vas prevariti da vam vrati na neki način. Ja smatram da osveta nikad nije prava stvar, zato što postoji milion i jedan drugi način da se osvetite, a da to ne bude loše po vas. Prevara će doneti samo vama grižu savest, loš osjećaj, ta osoba možda i ne sazna za to, tako da njoj apsolutno ništa niste uradili, vi ćete se osjećati bolje na kratko, ali ne dugotrajno, tako da čim nije dugotrajno, nije dobro rešenje.
I zanima me da mi pišete koliko ste puta čuli da je neko rekao nisi ti kriva, ja sam kriv, nisam te varao zbog tebe, varao sam te zbog sebe. Sada dolazimo do pitanja da li priznati prevaru. Neki smatraju da istina oslobađa, da treba priznati, dok drugi smatraju da priznanje služi samo kako bi se osoba osjećala manje krivom i da možda osjećaj krivice prebaci na drugu osobu. Prevario sam te zato što si ti. Proćemo kroz neke argumente zašto je dobro priznati prevaru i kroz neke argumente protiv priznanja. A vi mi naravno pišite u komentarima šta mislite da li prevaru treba priznati ili ne. Argumenti za su da je iskrenost temelj odnosa. Malo je kasno da bude temelj odnosa iskrenost, ali ajde, reći ćemo to kao prvi argument za. Drugi argument je da partner ima pravo da bira, nakon što sazna istinu, da li želi da ostane s vama u odnosu ili ne. Argumenti protiv, kao što sam već rekla, ponekad se radi samo o rasterećenju osobe koja je prevarila i može nepotrebno da uništi odnos ako se to desilo samo jednom i shvatili ste da je greška koja neće da se ponovi. Šta je vama poštenije? Ćutati i truditi se da ta osoba nikad ne sazna ili priznati pa makar i izgubili tu vezu. I sada, najškakljiviji deo ove teme, a to je da li oprostiti prevaru ili ne. Po meni to zavisi od tipa prevare. Iskreno, ja sam tip koji nikada ne bi oprostio prevaru, zato što mislim da smo dovoljno zreli i odrasli ljudi da takve stvari ne treba da nam se dešavaju. Ali ako postoji neko ko nije kao ja, proći ćemo sada kroz tipove prevare i da vidimo šta vi mislite da li treba oprostiti ili ne. Tip prevare može da bude jednokratan i može da bude sistematsko varanje. Neko ko vara više puta, vara duže i sve ostalo. I da li je tip prevare fizička, tačnije seks, ili je emocionalna, to je dopisivanje, ljubav se javlja u tim odnosima i tako dalje. Zavisi od osobe koja je prevarena. Ako ostajete samo u tom odnosu zbog straha od samoće, tom odnosu je kraj, od tog odnosa nema ništa i oproštaj neće da izleči ništa i to je jednostavno veza je osuđena da pukne. Ako ostajete, to je drugi razlog, iz želje da se odnos ponovo oživi, da se ponovo gradi, onda je to proces koji će mnogo dugo trajati jer oproštaj je jako dugačak proces. Iako vi mislite da to može kao oprostio sam, zaboravio, idem dalje. Ne, tu se mnogo varate. I psihološki proces opraštanja. Znači, oprostiti ne znači zaboraviti, već odlučiti da poverenje možemo da gradimo ponovo. Kao što sam rekla, to je proces. A nekada je oprostiti zapravo otići i završiti sa tim. Ne znam šta da vam kažem. Neki smatraju da je snaga zaboraviti, to jest ne zaboraviti, oprostiti i živeti sa tim. Neki smatraju da je to slabost. Tako da mene zanima vaše mišljenje, šta vi mislite o tome, tako da pišite mi, molim vas. Zašto ljudi o prevari ćute? Kada počiniš prevaru, zašto odlučiš da ćutiš? Zbog strama, stida, strah od osude, strah od napuštanja. Strah od samoće, strah od gubitka partnera, strahovi, stid i sram. Šta da vam kažem, ljudi moji koji ste varali, što ste varali ako vas je sramota? Ako ste već varali, onda, brate, kažite pa da vidimo šta ćemo sa tim. I postoji drugi razlog zašto ćute, a to je da se prevara normalizuje u nekim društvima. Svi to rade, pa i on je uradio, vidi kako im je veza sad dobra. Traženje nekih nepoznatih, izmišljanje nekih razloga i normalizacija prevare je stvarno van svake pameti i o tome nećemo ni da pričamo jer nema svrhe, nema poente, nema smisla. Ali eto, to su neki od razloga zašto se o prevari ćuti. Moje mišljenje je da ako si već prevario, ako si bio dovoljno hrabar da to uradiš, možda treba i da priznaš. Pa da vidimo šta ćemo dalje. Prevara definitivno nije samo fizički čin, ona ruši poverenje, ruši sigurnost i ruši osjećaj da ste nekome jedina osoba, to jest da ste jedini. Da li treba oprostiti prevaru, to zavisi od vas, od vaših granica i od toga šta za vas znači ljubav.
I najvažnije pitanje koje treba sebi da postavite ako ste prevareni je da li ja mogu da oprostim njemu i njoj, a da ja mogu normalno da nastavim da funkcionišem i da živim sa tim. Da li vi mislite, prijatelji moji, da ljubav može da pobedi jednu prevaru? Pišite mi u komentarima, nadam se da vam se ovaj video dopao. Imala sam još svašta nešto da kažem o ovoj temi, ali da ne bi video trajao predugo. Pišite mi šta mislite, pišite mi da li imate još neko pitanje, ja ću vam vrlo rado odgovoriti. A mi se vidimo u nekom sledećem videu. Bye!